pa na izletu na Krku i sad ima ta knjiga. Gdje se ljudi ono potpisao, kad dođe. Ja sam preko cijele stanice napisao Pliško gej. Balkanska muzika, to je ludica. Srce kuca jako, alkohol ubica. Koji sam uništio. Za video da nam je ona na crnoj listi. Kako se zove, Hana? Ne znam, ali neko full glupa prezime. Hana sa glupim prezimem. Na crnoj si listi. Snimi se kraj mora kad bude neka drama. Ti gledaš u daljinu i samo se okreni. Hana. Ja gasim Facebook. Gasim internet skroz, ono neću ni Merlin više imat. Hej. Pana, ne pišite se dobro. Sve. Tiho, sezone parenja. Šta jedeš to posle? Pita. Sinom. Uvijenom. Uspečkao Milan Matajerom. Znate, nisu imali mesič. Ovo je neka žena baš ono pun ti roku na glavom u pod i Renca ko zadnja pička ostao snimat, a mi smo kao pravi dečki otišli pomoć i to nam je dalo ideje za, ma vidjet ćete sad. A ja ću baš i vi me snimite kako me dižete. Ti se neš moć dignut kad padneš kako se retardiram. Ko kornja će se žota na ovaj pod neko. Padni u more. Neaš muda. Neaš muda pa ti. Slučajno. Ajmo čekat da neko drugi padne. Ajmo gurnat me. Izađu pokaješ na kameru kao. Pokaš kao na kameru, ali smira na kameru. To je prej socijalni eksperiment. Už je kao padnem. Ajde ti vježbe padu. Ajde spontano. Ajde sad će kao skoč na tepa, mi padamo i niko nas digne kao nije na dobro. Ajde samo ruku ovo ispruži malo, da ti ja kažem šta mislim o tome. Da, jedan klasični kroner iz Titova. Mogu probat? Ti ste kak nikada zvučili. Da, uzmimo. Eto, i na ovaj način naš Nikola bio došao do PlayStationa 4. Sve pare koje bi mu mama dala, on nije trošio na hranu, on je čuvao i kupio si igrice. Znate koliko mi se srce steglo? Evo. Znači nisam mogao, ne da. Evo, već je kranu skupio za PlayStation 5. Koga? Story time. I kad je Rile stao u govno, to je bio treći razred. Srednje škole, gimnazija Pula, pozdrav svima. Pozdrav ravnatelju. Pozdrav ravnatelju, moj inače vrlo dobar prijatelj. Tu mi je na sat fizike. I ja i Rile sjedimo u zadnjoj klupi, kao inače nešto se igramo na mobitelu. Tišina u razredu kada je Rile shvatio da je stao u izmet. Reakcija nije bila baš family friendly. Citiram. U open bracket. Pičku materinu. U pičke mila je materina. Tu smo mi svi stali. Profesor je počeo gledati, nije bilo jasno šta se događa. Rile je bio ljut. Htjeli su kolega iz razreda. Rile, šta ti je? Šta mi je? Stao sam u jebeno govno. I samo je napustio učionicu. I da, išli smo na push pauzu i kako smo išli, vidjeli smo tragove, ko što su Ivica i Marica ostavljali. Tako je i naša Rila stavio tragove govna po hodniku. Kako smo ga našli i vidjeli smo ga vani kako šutira nogom u zid i pušta govno po zidu. Bježi. Da li bih ti valjala, kad bila bih ne valjala? Da li bih valjala, kad bila bih ne valjala?